pročitala sam jučer da sam korigovala grudi. Ja ću definitivno da radim što se tiče, ne znam sad, botoksa, desanje, sve kad dođe vrijeme, ja nemam ništa protiv toga. Pročitala sam jučer da sam korigovala grudi, samo nosim push-up koji povećava grudi za dve veličine, tako da ne znam, nikad ne reci nikad, kad dođe vrijeme za to vidjet ćemo, ali nisam sad kao zašto da ne. Mislim, ne mislim da neko treba da izgleda, ne znam, sa 50 godina kao sa 20, to nije prirodno, ali u isto vrijeme ako nešto može, zašto se ne uradi neki tretman.